Dobar dan svima. Evo, dragi moji, danas ću da napravim još jedan namaz ili pasta, ili možda da vam posluži kao i pasta, znači za ove makaroni ili ne znam nija. Pravite samo malo da bude tečnije, tako da se može napraviti kao pasta. Ali ja ću da pravim kao namaz. Znači, treba će mi, kao što znate, ovo je medveđi luk, sad je sezona. Znači, to možete da uzberete. Ja sam kupila, pošto nisam uzbrala, nego sam baš kupila, i ovdje ima 100 grama. I tako da ću od ovo praviti, znači ovdje imam kikiriki, onaj što sam sama pravila, kikiriki buter, to imate recept kod mene, ja ću vam ostaviti link dole ispod, znači kako se pravi. Suncokret koji sam ispržila samo na suvoj tavi, znači na suvoj tavi sam samo malo popržila, i znači lepše je kad se onako malo poprži, onda ima karakterističan miris. Znači to je suncokret, seme što sam rekla, i treba mi samo biber, so i malo maslinovog ulja, to još nisam dodala. Ali to ću da dodam, znači ovako. Prvo što radimo, sve ćemo da iseckamo, znači ovaj medveđi luk ćemo da iseckamo. I secite ga onako da možete poslije da, evo ovako, sve ovako. I stavit ćemo sve u ovu moju mutilicu, kako ja to kažem, ovu seckalicu. Znači ovdje ćemo da stavimo sve. Ovako, ne znam da li vidite, pošto ja sad snimam na drugom mjestu, pošto mi je sve ovo drugo zauzeto. I onda ne znam da li će se sve vidjeti dobro, ali nadam se da hoće. Nadam se. I ovako, i ovo ćemo isto. Znači, ovo se isto ne baca, ovo dole sve, pošto ovdje najviše miriši taj beli luk. U stvari, miris je belog luka. Znači, najviše na tome ima. Znači, nemojte da bacite sve, samo onako malo dole ovo samo. Što je baš, baš, to je sve zdravo. I tako, sad ćemo da stavimo. Znam da vam je sad teško i da prodavnice doći kupiti ovako nešto ili brati ili ne znam nija šta, ali dobro, ja ću vam pokazati recept, vi kad budete imali i budete imali, kako se kaže, kad budete mogli da izlazite iz karantina i svega, vi ćete onda da napravite ovaj recept. Kod nas je, hvala Bogu, još uvijek sve normalno. I onda, znači, stavljamo tu suncokret koji smo popržili. Stavljamo ovdje, imam pune dve, znači dve kašike pune ima suncokretovog semena. Ima ovdje isto dve pune kašike od ovog kikiriki butera. Ovako, ovo su sad male kaškice što ja sad radim sa njom. Ali uglavnom ima dve, tako da znate. Dve velike, velike kašike. Ovo je toliko isto jako, jako ukusan namaz. Ali kao što sam vam rekla, možete čak da napravite i špageti sa time. Ili samo onako da dodate još nešto. Da razvodnite to, to ću vam pokazati jednom. Evo ovako. Samo da ja ovo skinem sada. Ovaj buter se malo teže skida. Ali dobro. E tako. Sada ćemo samo malo da posolimo. Ne previše. I stavit ćemo samo malo bibera, znači samo tek malo. E tako, i maslinovog ulja. Maslinovog ulja ćemo staviti ovako isto. Mada ne bi trebalo, ovo je dosta isto masno, ali samo da bi bilo, znači ovako nepunu kašiku, nepunu znači kašiku od... Možete bilo koje ulje od ovako ovo hladno ceđeno. Sad ću opet da... I eto, sad ovo samo samenjam u secka. I to je to. Cela mudrost namaza. Pošto je dosta gusto, sad ću dodam ovdje samo malko vode. Evo vidite, ni punu kašiku. I onda nastavimo i dalje. I evo ga, dragi moji, to je gotovo. Kao što vidite, opet imamo još jedan namaz ili... Kao što sam već rekla, možete čak i za pastu. Sad neće ovo da mi otpada, nema veze. Sad ovo sve stavim opet u jednu teglicu. Ovo je dosta ljuto, ja sam sad probala, pošto to je isto kao beli luk, naravno. Dosta je jako i nemojte puno mazati na hleb, ja ću vam poslije pokazati. Znači, ovo se ne maže puno na hleb, jer će vas uspavati. Biće poslije spavanja. Evo tako, znači, kao što ste vidjeli, uopšte nije teško za napraviti, a jako je jako zdravo, zato što ima i suncokret, i kikiriki, i naravno medveđi luk, što je jako, jako bitno.
I eto. Toliko, dragi moji, u ovom videu. Nadam se da ste zadovoljni sa mnom. Pa kad budete imali da možete da kupite ili da nabavite, onda ćete da pravite. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg videa i do sljedećeg puta. Vaša Rajka Radolina. Ćao! Ćao!